6 stvari koje elegantna žena nikada ne bi nosila. Imaš jednu devojku, tako i drugu drugačije. Šta misliš da ih razlikuje? Novac, genetika ili možda je to nešto suptilnije, nešto što svako može naučiti? Tačno tako. Elegantnost privlači i učarava, ali je takođe prilično retka roba u današnje vreme. Dobra vest je da izbegavanjem određenih stvari i ti možeš zračiti tom aurum sofisticiranosti i znamenitosti poput Sofije Viktorije Beckham ili čak voljđene princeze Dižane. Vidiš ih i ne misliš ni na šta drugu osim na jednu stvar – elegantnost, klasu i stil. Ako želiš da budeš deo ovog sveta, moraš od sada izbegavati ovih 6 grešaka koje smanđuju tvoju elegantnost. Zato udobno sedi, kraljice, i ustani do kraja da otkriješ pravi ključ elegantnosti. Elegantnost je ono, ne znam šta, koje neke žene izgleda imaju prirodno, ali istina je da iza te prividne lakoće stoje veoma svesne odluke. I prva od ovog paketa odluka je da izbegneš broj 1, preterane nokte. Moram početi sa ovim jer je to jedna od najčešćih stvari koje označavaju liniju koja briše elegantnost. Te akrilne ekstenzije od petstami mogu biti, kako da kažem, hedž upadaljive, ali na loš način. Taj tip setova je veoma daleko od elegantnog. Da li si ikada videla Viktoriju Beckham sa kilometarskim noktima ukrašenim kao božićno drvo? Naravno da nisi. Prava elegantnost leži u suptilnosti. Zamisli na trenutak da si na važnoj večeri, bezuprečno si obučena, tvoja šminka je savršena, ali u trenutku kada uzmeš čašu vina, sve oči se usmeravaju na tvoje kilometarske nokte, ukrašene šljokicama i kamenčićima. Ovo je neprihvatljivo. Apsolutno ne za elegantnu ženu. Ne samo da su nepraktični. Zamišljaš li pokušaj kucanđa važnog e-maila? Taj iritantan zvuk samo viče. Pogledajte me na način na koji zaista ne želimo. Vulgarno je. Tačka. Elegantna žena bira dobro neguvane nokte umerene dužine. Lak u nude tonovima, klasična crvena ili pouzdani francuski manikir. To su izbori sa kojima nikada ne grešiš. Ključ leži u tome da tvoje ruke izgledaju neguvano bez krađe protagonizma tvoje ličnosti i kada te vide ili misle na tebe, uvek te povezuju sa besuprečnim i delikatnim rukama. Broj 2. Odeća sa loguima svuda. A sada kada govorimo o stvarima koje prave previše vizuelne buke, znaš one stvari koje vidiš i osjećaš da je sve neuredno. Pređimo na drugu stvar koju moraš izbegavati ako želiš da budeš elegantnija. Kraljice, da li si slučajno hodajuća reklama? Naravno da nisi. I taj sportski komplet sa Gucci printom je sve osim elegantnog. Ne ćeš videti ni samog Gucci-ža, osnivača brenda, da nosi tako nešto. Jednostavno nisi pokretna reklama za dizajnerske brendove. Kada devojke nose takve stvari, žao mi je, ali šalđu po ruku, pogledajte me, mogu da priuštim ovo. Ali prava elegantnost se ne odnosi na pokazivanje tvog bankovnog računa. Ide mnogo dalje od toga. Ako zaista želiš da kažeš imam mnogo novca u banci, reci to svojim dobrim ukusom i diskrecijom. Zaista sofisticirane žene razumeju da kvalitet govori sam za sebe. Ne trebaju im gigantski logo koji će svima reći odakle dolazi njihova odeća. Preferiraju dobro urađene komade sa besprekornim kruževima i visoko kvalitetnim tkaninama. To je savršena posadnost, pat tkanine, suptilni detalji, ono što zaista impresionira. Trik leži u razumevanju da elegantnost znači znati da tvoja vrednost ne zavisi od etiketa kuđe. Nosiš već od toga kako se ponašaš. Zaista elegantna žena bi mogla nositi nešto iz robne kuće. To nije važno. Ali ako joj dobrostuži i nosi to sa samopouzdanjem, sijat će više od nekoga pokrivenog od glave do pete dizajnerskim logoima. Želiš li još jednu tajnu? Najbolja stvar koju možeš uraditi je da izgradiš kapsulnu garderobu. Taj set obaveznih komada u tvojoj ormaru, belu košulju, pantalone od odela, jednobojne bodidže, malu crnu haljinu, blejzer, klasične i svestrane komade koji mogu biti kombinovani na 1000 načina. Zvuči jednostavno, ali orman koji prvo izgleda ovako, a onda izgleda ovako, pravi ogromnu razliku. Broj 3. Nošenje loše usaglašene odeće. Nastavimo sa temom odeće malo više, jer sada ću ti zabraniti od ovog preciznog trenutka da praviš sledeću grešku. Kada govorim o loše usaglašenoj odeći, mislim na ovo, odeća u kojoj izgleda da se gušiš, te ogromne farmerke koje su bile tvog oca i taj tip dekouteja koji izgleda da im ne daje ništa. Polako devojkama da stoje dobro tamo unutra. Ne idu viđenđa. Postoji razlika između prave veličine i oversized veličine.
Ако ih koristiš dobro, izgledaju neverovatno i sofisticirano, ali ništa od ovoga nije tako. Zato neću te dosađivati da ti kažem. Pronađi odeću koja je za tebe. Nije važno da li si mršava ili punačka. Ako nađeš veličinu koja ti odgovara, možeš učiniti da taj luk izgleda sa klasom. Nije u pitanju broj na etiketi. Ovo se odnosi i na onu odeću koju tokom protoka sati moraš konstantno doterivati, usaglašavati ili takve stvari. Zaista elegantna žena razume da savršena usaglašenost je osnova svakog sofisticiranog outfita. Ne odnosi se samo na kupovinu prave veličine, već na osiguranđe, da se svaki komad prilagođava jedinstvenim krivinama i uglovima tvog tela. Naravno, za to postoje trikovi. Sada prodaju neke vrste lepljive trake koju možeš koristiti da prilagodiš tkaninu na njeno mesto, posebno u oblasti dekoltea, i tako osiguraš savršenu usaglašenost na sate. Probaj svoju odeću stojeći, sedeći i hodajući. Elegantnost mora biti udržana u pokretu, ne samo kada si savršeno nepomična ispred ogledala. Investiraj u kvalitetan donži veš prave veličine. Dobar grudnjak i donži veš koji se ne obeležava mogu napraviti čuda za to kako izgleda tvoja spojna odeća. Ali najvažnije je da odeća mora istaći tvoju siluetu, a ne boriti se protiv nje. Elegantna žena izgleda udobno i sigurno u svojoj odeći, kao da je druga koža. Kada komadi stoje savršeno, zračiš samopouzdanjem i ne postoji ništa elegantnije od toga. Broj 4. Previše intenzivni parfemi. Sada sa brojem 4. Ne shvataj me pogrešno. Volim svoje parfeme. Opsednuta sam njima. Ali postoji nešto što nikada ne bih nosila i to su previše preteći parfemi. Da, kralčice, govorim o onim parfemima koji ulaze u sobu pre tebe. Ponekad je previše. Ovaj tip parfema mora se koristiti sa velikom pažnjom, jer postaju toliko snažni da mogu izazvati glavobolđe i umesto privlačnosti možeš postati odbojna. I to, mođe kraljice. To je tačno ono što elegantna žena izbegava po svaku cenu. Elegantnost kada su u pitanju parfemi je suptilna. To je šapat nevika. Mora intrigirati, ne naglasiti. Birajte lake i sveže parfeme za dan i rezervišite dublje i senzualnije note za noć. Lično volim slatke parfeme i ovo je veoma opasan teren, jer lako mogu postati mučni, ali mogu ti preporučiti nešto u stilu Good Girl od Caroline Herrere ili Baccarat Rouge. Oni su divni, nekoliko dodira je dovoljno da ostave dobar utisak o nosevima drugih. Broj 5. Prekomerna šminka. Sada, 5. greška, prekomerna šminka. Ova tačka govori sama za sebe, ne misliš? Ne napadajte me, može kraljice, ali sa konturiranjem, previše jakim senkama za oči i da, tim tipom veštačkih trepavica. Ništa od toga. Ako ti se sviđa za zabavu, u redu je dobro, ali jednostavno nisu stvari pritiska koje bi elegantna žena nosila u svom svakodnevnom životu. Manđe je više. Ništa od slojeva i slojeva podloge, preterano konturiranje, veštačke trepavice koje izgledaju da imaju sopstveni život. Ne, molim te, šminka mora istaći tvoju prirodnu ljepotu, a ne je potpuno transformisati. Pomisli na hollywoodske glumice na crvenom tepihu. Najelegantnije uvek izgledaju sveže i prirodno, kao da su jedva uložile trud, iako znamo da iza toga stoje sati rada profesionalaca. Naravno, zato ne kažem da se ne šminkaš. Ono što kažem je da ključ leži u pronalaženju savršene ravnoteže između isticanđa tvojih crta i održavanja prirodnog izgleda. Odaberi laganu podlogu koja će izjednačiti ton tvoje kože. Dodir rumenila da uživiš svoje obraze, maskara koja će definisati tvoje trepavice, bez veštačkog izgleda i karmin u tonu koji dopunđuje tvoju prirodnu bođu, ili sjaj zauzne su sve što ti treba da izgledaš jajno i sofisticirano. Broj 6. Prekomerni ili loše kombinovani dodaci. Sada greška broj 6. Prekomerni ili loše kombinovani dodaci. Postoji zlatno pravilo u svakom luku. Dodaci su uvek obavezni, ali to pravilo ima svoja sitna suva i to je da moraš znati kako da ih kombinuješ, jer mala greška može učiniti da izgledaš uobično, čak i ako nosiš haladžinu visoke mode. Elegantna žena razume moć jednostavnosti. Coco Chanel je čuveno savjetovala da skineš jedan dodatak pre nego što izađeš iz kuće i taj savet ustaje podjednako relevantan danas kao i pre decenidža. Prevelike ogrlice, minđuše koje liče na lustere ili nošenje narukvica na obe ruke su greške koje mogu učiniti da čak i najsofisticiraniji outfit izgleda bezukusno. Ključ leži u odabiru,
jednog istaknutog komada i dopuštanju mu da blista. Pomisli na Audrey Hepburn u doručku kod Tiffanyja. Jednostavna biserna ogrlica i diskretne minđuše bile su sve što Joy je trebalo da izgleda apsolutno zadivljujuće. Elegantnost leži uz nanđu kada prestati. Biraj dodatke kvaliteta koji dopunđavaju tvoj outfit bez dominacije nad njim. Klasičan sat, diskretne minđuše ili elegantna tašna mogu biti sve što ti treba da podigneš svoj svakodnevni luk. Za veće možda možeš dopustiti upadaljiviju ogrlicu, ali onda drži ostale dodatke na minimumu. Možeš nositi didžamansku ogrlicu, ali cilj je da ljudi vide tebe, a ne tvoj nakit. Dodaci moraš istaći tvoju prirodnu ljepotu, a ne takmičiti se sa njom. I veruj mi, kada pratiš sva ostala pravila da izgledaš elegantno i sofisticirano, ti dižamanti će imati sreće što ti ih nosiš, a ne obrnuto. Ovo je 6 stvari koje elegantna žena nikada ne bi nosila. Zapamti, ti si kraljica i zaslužuješ da uvek tako izgledaš i osjećaš se,